Zdravo, drage devojke, sad ću da vam pokažem kako se ja to šminkam. Imam ovaj Dermakol, to sam kupila već ima dugo vremena, već je skroz izlazi ovde sa strane, pa ću sada da pokušam da evo ovde izlazi. Sad ću da pokušam, prvo ću malo prstima da nanesem, pa ću da vidim kako on pokriva ove moje fleke. Mislim, mogu i četkicom, ali nije to sad toliko ovo ni bitno. Prsti su uvek najbolji. Znači, ja sam lice očistila skroz. Ova pokriva, ovo je prava ova šminka za pozorište koja pokriva sve fleke. Meni je ogledalo s ove strane, pa zato ja gledam tu. I stvarno mnogo je dobar. Pogotovo ovde ispod očiju imam te velike crne kolutove. Nažalost, to ne mogu nikako da maknem, zato što to jednostavno je nasledstvo. Moj otac je imao te kolutove i to nam je u familiji svima. Napolju je jako vruće, ali ovo dobro upije. Sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Kad ja to lepo sve razmažem. Sad ću probati sa četkicom ovo da utapkam. Gotovo ovde ispod očiju. I ovde. Ovo je broj 213. Ima da se kupi u eBay. Sad sam baš gledala, ima svi brojevi, a ja obično uzmem tamniju i svetliju i onda to nekad i pomešam, zavisi od vremena, kako je napolje vreme. Ako je ono tmurno i kiša, onda malo onako bude svetlije, a kad je sunce i ono kao da toplo vreme, onda ja malo onako tamniju boju stavim kao da je preplanula boja. Super je prekrilo sve. Ja ne znam je se vidi, pošto mi je ovde svetlo. Mogu samo ovako malo da utapkam. Ovde oko vrata možda malo. Moram da pazim da ne uprljam moju bluzicu. Sad ono lepo upija sve. Prsti. Sve mi sad to se posle opere dobro sapunom.
ali lepo sve pokrilo i stvarno ne mogu da se poželim, ovo je najbolji make-up što postoji. I što je najbitnije kad se osuši, pogotovo kad je ovako vruće vreme, uopšte je vodootporan, znači ne znoji se i dobro upije i nema nikakih tragova posle toga. Ja sam alergična na, u stvari, na svaku šminku oči mi suze. Ja ne znam zašto, ali verovatno ima neki sastojci uopšte u šminki. Znači, uvek mi budu oči malo onako vlažne i suzne, ali u toku dana, mislim u toku dana, posle sat vremena šminkanja one se smire. Ali sad moram samo sa ovim štapićem malo da obrišem ovde ove suze. Zato što skupi se tečnost i onda ja to pokupim sa štapićem. Posle toga se fiksiram sa ovim kamenim puderom. I super, posle izgleda onako mat. Evo, stvarno je idealan. Sve mi je pokrio flekice i pogotovo ovde imam jednu fleku, to mi je od rođenja, ali to ne mogu nikako ni da maknem. A i ne smeta mi baš nešto toliko. Sa te strane da je negde na nosu, smetalo bi mi naravno. Ali stvarno je pokriva. Možda mora malo i da se osuši. Sad ću malo samo da popravim ovo. Pošto sam se umazala. Ja sad su mi prsti prljavi. Za sada je super. Malo ovde oko očiju još treba da se osuši i da se utapka. Zato što se imamo ove falde ovde pa se skupi verovatno. Možda sam malo više stavila. Ovo je kao maska. Zato svi glumci izgledaju perfektno kad stave make-up, izgledaju onako 10 godina mlađe. Pa tako ću i ja da vidim da li ću da izgledam 10 godina mlađe. A meni je 57 godina, ja nisam se pre toliko šminkala, nisam ni imala vremena, znači ono, obično sam se, normalno sam se šminkala, ali ne sad nešto ovde da prikrivam sa nekim puderima i to, nisam imala vremena za to.
zato što sam imala ili imam još uvijek, zato što četvoro dece sam rodila i onda hiljadu posla oko dece, ovo sve, sad su oni svi odrasli, otišli, a ja sad gledam da meni bude dobro, da ja uživam, ali starost je čudo. Sad ću da maknem ovo. Na ovu ivicu mi sam isto ofarbala sve. E, to je to. Ništa, sad ću samo da čekam da se osuši i stavit ću malo senku za oči i maskaru i ja mislim da je to to. Vidimo se posle. Važi. Ćao, ljubim vas.